samo ukorevajmo se i smiravajmo da bismo hodili za Hristom. Kada izgubi samo ukorevanje i smirenje, čovjek se obično uznosi razumom, umišljajući da je veći od mnogih. Koliko želimo da steknemo poznanje svoje nemoći, treba da razmišljamo onako kako razmišlja onaj koji je rekao: braću, ja za sebe ne mislim još da sam to dostigao. Jedno pak činim, što je za mnom, zaboravljam, a stremim ka onome što je preda mnom. I trčim prema cilju radi počasti nebeskoga prizvanja Božijega u Hristu Isusu. I opet, ja dakle tako trčim, ne kao na nepouzdano tako se borim, ne kao onaj koji mlati vetar, nego iznuravam telo svoje i savlađujem ga da, propovedajući drugima, ne budem sam odbačen. Vidiš li kako je smirenje i kako isto vreme stremljenje k vrlini? Vidiš li kako je smirenje svetoga Pavla, tako velikoga čoveka? Ali počuj šta on još veli. Hristos, kaže on, dođe u sve da spase grešnike od kojih sam prvi ja. Zar je moguće ne smiravati se kada posjedamo tako rđavu prirodu? Jer šta je gore od blata? Mi treba da se sećamo Boga zato što smo radi toga i stvoreni. Naše je da se učimo podvizima uzdržanja da bismo lakše hodili za našim Gospodom. Prepodobni Filote i Sinajski.